A tamo ima je kako. Kako se to mogu nasijeti? Više. I onda on, znaš, zaroni. Sve. Za malo, znači palilo mi je ne znam koliko sekundi. Snimaj! Snimam se i udaram se. Ovo je dobro. Kao tvoje, tu je. Ajde bre! Dobro je! Skide, brže!
Vidite se. Vidite kako da to? Ajde mi ti. Malo doskacz.
šoka. To! Spale! Spale.